Sigurno ste kao i ja imali situaciju da vas Google prokleti Maps odvede u pogrešnom smeru. Jer nisu ljudi dovoljno, recimo, pažljivo ucrtali mapu i vi završite automobilom u pešačkoj zoni u Veneciji, je bio slučaj, ili kao ja na rupama koji imaju malo puta na granici Mađarske i Srbije. Išli smo prema Bačkim vinogradima, drugar vozi Mini Coopera koji je napravljen da se vozi po ravnom, po staklu. Upropastio automobil. E, ja sam zato objavio rat Google mapama i koristim druge aplikacije za navođenje i nisam jedini. Italijanski grad Baunei postavio je znak na kome se na ulazu u grad ističe da je korištenje Google Mapsa strogo zabranjeno. Oni su se na ovaj potez i korak odlučili jer su za 2 godine čak 144 osobe pozvale pomoć jer nisu znale gde se nalaze zbog loše navigacije. Odvele ih do đavola. I ne samo da mape nisu dobro ucrtane, već znaju da zbog interneta ili čega god navigacije zaglupe na moment pa vas odvedu u suprotnom smeru i onda samo objave da ste pogrešno skrenuli pre 3 minuta. I to nije sve. Pa ti si mi rekao da skrenem, brate. Ti glupavi Google. I ništa. Tu doživite mali nervni slom. Vratite se na putanju koje vam preporučuje Google, a sa koje ste skrenuli zbog Googla. Isto mi se desilo sad kad smo išli na Zlatibor, smo skrenuli u Sevojno, ako se ne varam, i kao Google, što si tamo skrenuo? Pa jer si mi rekao. E sad, moja omiljena priča od pre par godina. Išli smo na Srebrno jezero kolima, 3 kola u nizu, nas 12-torica, 13-torica. Drugar, koji je bukvalno radio u Googlu, bio je zaposlen u Googlu, on nas vodi uz slepo poverenje u njihove mape. I sad idemo mi nekim zemljanim putevima dobrih pola sata, nervoza se tu već uvukla, 3 kola u koloni, znaš, sad svi zovu jedni druge, pitaju gde nas to vodiš. On sve vreme odgovara, Google ne greši. I Google pogreši. Odvede nas na drveni most koji se bukvalno raspada, ali već smo sad išli pola sata neverovatno lošim putevima. I šta ćemo? Mic po mic. Pređemo mi preko tog mosta, nekako i nikad više nismo, nego lepo stanemo, pitamo nekog dedu, deda, dobar dan, mi smo iz Novog Sada, možete nam pomoći? Oni kažu, možemo, skreni tu i tu i ti lepo odeš na pravi put. Dok ima lokalaca i dok imamo prozor koji može da se otvori, uvek je bolje pitati nekog na putu nego oslanjati se na Google. Šta kaže Gojka? Pa brate, kuda ste vi to išli na Srebrno jezero? Ja idem tamo svake nedelje, radim u firmi, vodim u stvari neku radnu jedinicu koja se tamo bavi poslom. Obišao sam sva sela i uopšte se ne sjećam da je igde bio neki drveni mostić u raspadu. Stvarno mi nije jasno kako ste uspeli to da uradite. I vi i Google. I reče, šta ti kažem? Moj pokojni deduljek, general pukovnik u penziji, i uvek govorio, kartu čitaj, al seljaka pitaj. Jest, ja sam uvek da se stane da se pita, a Milan isto kaže, kartu čitaj, seljaka pitaj, Dule takođe staro vojno pravilo navodi, a šta kaže Milan, kaže ja sam tako prateći Google Map završio pred mostom, kao iz ko to tamo peva, i vratio se nazad, nisam bio hrabar kao vi. Pa verovatno nisi prošao to putešestvije kao mi, tim zemljenim kamenim putevima koji su nam uništili i točkove i amortizere i branike, sve, pa nismo ni mogli da se vratimo. I kao, aj bolje da padnemo pa zovemo AMSS nego da se vraćamo nazad jer ćemo onda sigurno zvati AMSS. Kaže poruk, išao sam u malu remetu slušajući Google Maps. Kad sam konačno stigao kroz šumu preko nekog potoka do asfaltiranog puta, scena kao iz horror filma. Čičaš za štapom me glede i odmakuje glavom. Ja obilazim oko auta, gledam da li su mi svi točkovi na broju, a čičać je začuđeno. A u sinko, pa odakle tebe sa te strane mini traktorima, tamo više ne idemo. Milikić kaže, u Vrnjačkoj Banji vodi me navigacija pravo na stepenice prema dole. Dakle, bio je u kolima, u posljednji moment zakočio i nije se stropoštao ni stepenice. Uf, ovo je baš bilo surovo. Ali da li možda i tužiš kad ti se tako nešto desi? Ne možeš. Zoki kaže, gora varijante kad skontaš da si promašio put, a ne možeš da okreneš auto jer nemaš prostora, ili ješ bunje, ili neki jarak, ili neka strmina. Za rikvrc je mnogo da se vraćaš, pa svesno ideš napred kod puklo da puklo, da. Kao nama sa drvenim mostom. Inače, i Duško Dugovško uvek promaši, trebalo je da skrene levo kod Albuquerquea, ali obično pita nekog zlatno pravilo. On ima isto problema sa mapama, mada njegove mi više izgledaju kao da su Apple mape, ne Google.
Javio nam se na Viberu gospodin Popara, da čujemo njegovu priču. Znači, dešava situacija, put Crnogoru, negde oko 2,5-3 litru, Čačak, kružni tok, sve kroz priču, ja i dva drugara, idemo kroz priču, drugar koji je vozio, omaši skretanje, znači, na kružnom toku, Čačku, vozimo se mi tako u 3 litru, ne ilazimo na neki zemljani put, tipa ono, gde stoji tabla, Kozarska Mitrovica, znači, ne možeš da veriš koja je to priča bila, koliko se tu, kao da prvi put, a da, barem da smo prvi put išli Crnogoru, nego išli smo svaki vikend, idemo, bukvalno putujemo i eto, zadesilo se uz priču i to je to. Znači, nema dvera, smo na, znači, bukvalno neki letnji put, ne do Kosovske Mitrovice stigli, bukvalno. Dobre, Popara za sada vodi u ovim nadmetanjima sa lošim pričama o navigaciji. Ljubomir kaže, u Beču, drugar ja, treba da odemo do jednog stana. Dobijemo adresu i krenemo uz Google Maps, telefon redovno okače na internet i tu nastaju problemi. Vodila nas je nekim uličicama kao da je Dača nedostižni junak 23. i po veka crtao putanju. Dača nedostižni junak. Pritom zaglavim u neku gužvu, kasnimo, upali drug svoju navigaciju, ne znam kako, se zove, a putanja na njoj pravo, levo, pravo i stigli ste. Da. Da, da, ovo je, ali kad šetaš peške, onda hoćeš više da se pogubi iz nekog razloga. Da vidimo šta kaže ovako, krenuli iz Grčke, neko nije se potpisao SMS u pitanju, krenuli iz Grčke za Novi Sad preko Makedonije, kao da sipamo gorivo jeftinije, navigacija nas odvela preko Bugarske, još zaborali vinjetu, kaznila nas policija, ispalo skuplje sve nego što smo planirali. Eto, taman to što ste teli da izbjegnete ovde na pumpama, da platite ovde na vinjetu. Bataraka kaže, svi smo mi skrenuli od kad je neta i glu-glu, to jest Google-a. Jeste, baš smo drugari ja pričali, imali smo, znači znali smo, kako smo bili u Antwerpenu, znali smo ovaj, kako da stignemo od železničke stanice do stana u kom smo odsedali, ali ovaj, kao i zapričali smo se nešto, pa ćemo da pratimo navigaciju. Navigacija nas odvede u potpuno drugom smeru, znači u neki jevrejski kvart. Ne znam šta rade u 2 ujutru sa onim kapicama rabini, ali eto, bili su tamo radili i mi na kraju njih pitamo jesmo mi na dobro, mi na kraju su nas oni uputili, hvala im velika. Tako da da, previše se oslanjamo na tehnologiju, to je veliki problem. Da čujemo Marko šta kaže. Sad sam ja skonto zašto tebi smeta Google Maps. Možda zato što kad u Google Maps ukucaš bocke, on tebi odmah izbaci ono šta ćeš tamo, nema vodovoda i kanalizacije. Hajde priznaj. Marko, kada ukucaš bocke u Google Mapsu, bocke su u centru Novog Sada, iz nekog razloga, i dalje, to je bilo pre 2 meseca, i dalje dan danas stoje bocke u centru Novog Sada, tako da nisi upravo ovoga puta, a da čujemo šta kaže drugi deo tvoje poruke. Inače, samo da znate, Google Maps je cica masa. Ja sam pre 10 godina u Grčku išao sa Garminom. Ludilo. Jedno po sata sam bio na nekoj goli i video sam samo masline, magarca i gomilu kamenja. I nigde žive duše. Da vidimo neko je na vezi. Halo, dobro jutro. Evo de. Dobro, imamo glasnu poruku koju nam je poslao Gojkan. Jedan dobar sistem, koji koristi glavni junak knjige Holistička detektivska agencija Dirka Gently-a, koji je napisao naravno fenomenalni pisac Douglas Adams. Dakle, taj isti Dirk Gently u knjizi Kada ne bi znao kuda ide, odnosno kad bi se izgubio, nasumice bi izabrao prvo vozilo koje naiđe, odnosno jedno od vozila koje naiđe, i pratio ga. I uglavnom bi završio tamo gde treba da završi. Ne uvek gde želi, ali uvek gde treba. Ovo je jako dobro. Ovo je jako dobro i podsjeti me na ovaj, onaj veliki povratak vikendaša, kako mi to iz Bocki zovemo, iz Čerevića, Rakovca, Luga, Beočina, sa svojih vikendica vraćaju se u grad. To je ono u nedelju oko između 6 i 8 uveče gde je kolaps na Mostu Slobode. I obično ljudi, kada ja skrenem sa tog puta i počnem da idem nekim vijugavim putevima kamenice, krenu da me prate. Jer vide da neko možda zna bolji put i krenu da prate, pa šta Bog da. Tako da ovo mi je vrlo poznato. Zavio se i Zoran, koji ima jednu jako dobru poentu za ovu čitavu priču.
Dobar dan, Zoran je ovdje iz Novog Sada. Slušam ove primjere kako su se ljudi izgubili uz pomoć navigacije i prosto ne mogu da verujem. Ako ste primijetili, svi su nešto se zapričali i nisu obratili pažnju gdje ih vodi. To znači da samo njihovom nepažnjom nije u stvari možda kriv ni Google Maps, ni ne znam taj Apple-ov, nego smo sami mi krivi što prilikom unošenja potrebne adrese i potrebne destinacije, recimo, ne razlikujemo, odnosno ne gledamo da li smo uneli da je u pitanju ulica, da li je u pitanju, znači postoje, recimo, imao sam konkretan slučaj u Mađarskoj, bulevar, ulica, sokak, trg, potpuno isto ime imaju i ako ne obratiš pažnju, unećeš pogrešnu destinaciju i naravno onda ćeš kriviti navigaciju kako te odvela na pogrešno mesto. Jeste. Dešavalo se i to, da se ne lažemo. A imamo još jednu poruku, pa da zatvaramo temu vremena ponestaje. Kaže neko, ja sam tamburaš iz Mitrovice. Svirali smo rođendan u Lipolistu, došli normalno preko Bogatića, kroz neki... kad neki matori počne da nas ubeđuje kako je bolji put na 200 metara od raskrsnice. Mi ga poslušamo i odemo tim putem 8 km. Letnim putem kroz atar. U Bogatić smo ušli, ni sad ne znamo dakle, prašnjavi i ljuti što je uspeo da nas zaludi. Željko iz Mitraje. Pozdrav Željko, hvala svima koji ste se danas javili, stvarno smo se ismijali. Eto, poenta ove cele priče je ona stara dobra vojnička, kako ste rekli, kartu čitaj, al seljaka pitaj.